Ljudi moji, daću vam 5 sekundi i fore da probate da pogodite čija je ovo glava u Minecraftu. 5, 4, 3, 2, 1. Ovo je glava polarnog hrskadina, ja. Tako je, ljudi moji, znači polarni hrskadin, međed, uglavnom, braćo moja, slušajte me sad ovako. Ono što želim od vas jeste da lajkujete ovaj video, a zašto ljudi da lajkuju ovaj video, Impe? Pa da ovaj video ima 20.000 lajkova. Pa dobro da ima 20.000 lajkova, šta je rekao Hrško? Da će dati po 100 eura svima ko lajkuje. Pa tako je, znači ljudi, lajkujte video, lupte subscribe, upalite zvonce, a danas Impe i ja ćemo vam pokazati šta? Šta ćemo im pokazati? Pa čuj, šta ćemo, bolam, slušaj. Nisi meni ništa rekao. Ma halo, pa rekao sam sam ne nisi slušao majmune onaj jedan. Ljudi moji, danas ćemo vam pokazati najzanimljivije lopate u Minecraftu i najzanimljivije pikekse u Minecraftu, iako smo to skoro pokazivali, međutim, ovi se dosta razlikuju od onih. I dole u komentarima obavezno na kraju videa ocijente koji su bolji pikeksi. Da li ovi danas ili oni iz nekog prošlog videa? Šta je majmune? Ovo je pikeks, a ovo je lopata. Eto, vidiš kako su čudni nekako. Šta, ne kontam, gdje ponovo? Pa evo vidiš, to ti je lopata, a ovo je pikeks. Impe, jel ti mene sprdaš u stočevi majmune jeda? Šta neba? Nije ček normalno. Kako, pokaži mi, zeznam te, moram nekako zeznam. E, Impe, da ljudima objasnimo zašto i dalje imamo Herobrine skinove. Znaš zašto? Zašto? Zato što nismo stigli vratiti one stare. Logično, ljudi moji, mora se snimat, mora se raditi. Znači, mi toliko snimamo i radimo da mi nemamo kad, razumijete? Ali uglavnom, dođi vam, majmune. Halo. A šta me više vrijeđaš, slone jedan slast? Pa moram te vrijeđat, majmune, ja mislim, nije, pazi Impe, nije valjda da tebe vrijeđa ovaj tvoja činjenica. Da si ti majmun. Ej, aj nemoj da sereš govna previše, naprav taj crafting table da ga ja bez veze ne pravim. Nema potrebe, nema potrebe, slušaj. Lopata. Pa možemo i lopatu ili pikex prvo šta hoćeš, ja prije lopatu. Ali slušaj, nije to toliko jednostavno, znači da bi došli do lopati, trebamo prvo da napravimo 9 lopata. Kontaš evo ja imam 9 vitova, jel ti toga treba? Impe, bolan, 9 lopata moramo naprav kako bi dobili, razumiješ, tu najjaču lopatu. Ajde, daj mi svo drvo što imaš. Pa, joj, zar sam moru? Daj, mamu, šta je ovo, maj? Bac drvo! Šta je ovo, ljudi? Kočuna od komarca što onajka. Šta je ovo, Roki? Impe, bo nas neko sporda buras. Joj, ne mogu da vjerujem. Nas neko sporda, znači ja ne mogu da vjerujem. E sad, Impadine, da ti budem iskren. Ja ne znam da li će se od ovog čuda moći dobiti ova lopata, mislim drvena, razumiješ? Ali možda i hoće. Evo, Impe, će otići po još drva, što će toliko drva konjino jedna. Impe, dođi vam, prijatelj. Ovo! Jel ti čudno ovo? Halo? Aj, tu. Sastavio sam 9 lopata u crafting table-u. I dobio sam 3 lopate. Vidi ovo životat, pa je li ovo fair i pošteno? Dobio si kandilo, burazmo. Šta sam dobio? Kandilo. Što kandilo? Pa nije ovako kandilo, međede ona jedan. Isto. Slušaj me ovako. Kako se, znači 9 lopata. 9 lopata. E, slušaj, evo imam i viška. Evo ti ovu. 9 irona nam treba za iron to govno čudo. Ma jao, što je to toliko malo kad ti bacim ti ajteve ne konta? Ma ne znam. Napravi, slušaj, napravi sebi pa da testiram u burazeru. A, napravio, nisam. Šta zbola napravi, kaži napravi, koliko, jel imaš dovoljno materijala? Imam, stani. Ljudi, ovaj je puko, ba ljudi, ovaj je puko, stvarno, hashtag IP je puko dole u komentaru. E sad, sastavi sve u crafting table, znači sve ubaci u crafting table. Sastavio i? I, jes dobio? I dobio. Eh, to je to, Impadine, jesi li spreman da testiram ovu? Kažu da je ovo najslabija lopata od ovih najjačih, razumiješ? Ajde, David, ajde. Aaaa, pa kakve su onda najjače, brat moj? Impe! Vidi ovo! Jao, pa Roki. A stani, hoće li moći kamin možda? Ajmo probat kamin. Ajde. Pomaž, majmune. Evo, pomažem. Ej, pa ništa. Pa ja, pa zato služe ovi pikeksi, razumiješ? Mislim, vidjet ćeš sve. Uglavnom, ljudi moji, kao što vidite, ovo je prebrutalno. Međutim, nas interesuje sad pikeks. Znači, ajmo da napravimo pikeks u razeru moj. Oćemo li odmah kameni da pravimo ili odmah drveni? Mislim, prvo drveni pa kameni pikeks. Odmah drveni, dobro, nema problema. Znači, nema problema, ljudi moji, šta da vam kažem. Okej, samo laganin, Impe, jel uzmaš drva? Koliko si uzao, majmune? Ja uzao dva. Dva? Tri. Šta se učulo, Impe? Ne znam. Impe?
Šta je? Govno umrlo, u mene nešto se čulo, burazer. Pa moraš nekad da kenjaš, budala, nemam čuš da govno umrlo. Ja, ljudi, majba, kakve smo u fore danas, šta je s tobom danas, jesi ti normalne, jesi ti šta si? Ne, baš, nemoj me smarati, evo napravio sam 7 lopa ovih pikeksova. Bogat, već! Pa, još ti treba. Još ti treba, treba će i meni Roki, i meni će treba, znači, napravi. Ajmo ovako da vidim, pa sad ćemo da vidim, i ovo impe. Daj Bože da meni mogne ovo biti. Koliko imaš? Ma nema pojma da će moći biti. Koliko imaš? Znači ovako, ova rad šut, ništa ne pita. Ja čekam da napravimo buraz neke tipa Iron Diamond lopate impe, pikeksove. Treba mi još. Znači ne, trenutno ne imam 2, 4, 6. Znači treba mi još. Još mi treba buraz. Sad vidim koliko imam ja, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, au, još jedna. O, još jedna, de materijeti, ajde ne veze, laganini, laganini. Ljudi moji, kao što znate, normalni drveni pikex, znači on uopšte nije ono nešto jak. Znači, običan je, običan, sasvim običan i on ruči jedan blok. Međutim, ovo sad što ćete da vidite, znači to će da bude fenomenalno, šta je? Oj, da vidiš kako izgleda, napravio sam, ali da ti pogledaj. I jao, čekaj im padne, čekaj, burazor, moram ja da napravim, znači laganini, opa. Opa, ja mislim da sam čak jedan viška napravio. I sad da vidimo šta smo... Vidi! Vidi, macola, brat moj, macola! Halo. Oj, macoli, gdje u glavu da te udarim? Oj, nemoj skidam, helta. Nemoj, nemoj, budalo, nemoj majmune, majmune. Ne, dođi vam. Dođi ovamo, nemoj tamo. Dođi ti ovamo, halo. Dođi, vi šta dobro. Šta je to, ba imp? Ma, nije valjda ovo liko slabo. Evo, slabiji od lopati. O, impe, gdje je slabo? Gdje je druži? Uj, ali vidi, vidi particles, gledaj kako igra, jel skonto? Jesam skonto. Au, Roki, ajde impe, ulaz dol. Mislim, pen se gor, tu sam mislim. Treba mi konjino cobblestone da napravim ovo od cobblestone, da vidim kakva je od cobblestone. Bravo, Roki, pa nisi ni ti budala, ti samo tako izgledaš konju, ona jedan, ja ljudi moji, pogledajte ovo. Pogledajte ovo, impe, ovo je brutalna stvar. Znači, ovo je toliko brutalna stvar da ja ne mogu da vjerujem. Od vamo, dođi vam, da li imam dovoljno i evo pa nemam, sad mi treba drveta. Sad mi treba drveta. Ne, meni treba drveta, nikada naprim sjekiru, koji sam ja, koji sam ja. Bože dragi, ništa ne govori, pa to smo znali i bez te tvoje informacije, znači to ti nismo morao govoriti, razumiješ, to smo mi znali ranije, jel tako, bratne moje, pa tako je, znači, a? Neć, hvala, znači, neć, hvala, živi bio crkvo da Bog, da znači, samo lagano, impe, koliko je skupio drveta, jes napravio sve dovoljno, sve potrebne materijale što treba. Pa, mogu reći da jesam. Ljudi, lajkujte video ukoliko niste, znači, nemojte zajebavati, vidite da smo hiperaktivni, vidite da je ovaj video nešto, samo meljemo i ovaj nestajemo. E sad impe, šta je? Jes napravio? Napravio sam malo više, evo i tebe ako treba. Bogat, koliko jes napravio? Treba, bacaj, puno nešto bacaj. Stavno napravim sebi pa baci vam. Baci koliko mi ostane. Baci vam. Evo napravio sam sebi, evo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vidio, jesam u 9 da bacim. Imaš ti dovoljno, bogat. Ne znam, te vidi. Stani. Ima li 9? Ima, nema. Ima. E, ne, fali jedan. Oj, govno jedno ono. Evo, bacit ću. Stan, baci. Evo ti, evo impe dao. To, govno jedno, impe. Au, Stonehammer buras. E, slušaj, znaš šta ćemo sada uradimo? Nemoj još. Dođi vam do mene. Znači, pazi ovo. Stan tu, evo ti ovo, uzmi to u ruku i sada usporedimo. Znači dođi ovamo. Znači pored konj jedan ovo jedno ruši. Ma dođi vamo, znači čisto reda radi, vidi ovo, bam, ništa, jel tako? E, ajmo sad. Op, imp. Pa. Pa znam ja šta je problem. Šta je problem? Pa nije ono ništa problem, nego ovo jednostavno brže uništava kamen nego ovo, vidiš. Jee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 e
pada blokova. Pa ovo nema, je pa ješto, jest, ovo mi se sviđa. Iskreno, znaš šta je još fazon? U spoređenju sa, šta ovo bi? U spoređenju, slušaj, u spoređenju sa onim prošlim modom koji smo snimali, ovo mi je nekako bolji. Jer ne šteka ništa, znaš. Ono jest ultimativnije, jel to ispravna riječ, jest valjda, ali ovo je nekako, ne znam, nekako mi je lakše i jače mi je kopat sa ovim. O, Impe, šta sam Irona sad ovdje pronašao, burazeru moj? A, pa evo, sad imam kod sebe 14 i ovdje ispred mene ima još pofino, još toliko možda. Ha, našao sam ja oko 14 komada. Ja, to je to, slušaj. Koliko snašu?
15. E, ajmo gore, znači sad da napravimo iron lopatu, tu, ne iron lopatu, nego iron hammer. Ne, jel hammer? E, možemo i lopatu. Čeka, čuj, pa ja, hammer se zove, a? Ja mislim da imamo. Ja imam 22 komada. 22, ej, ja. Pa mi možemo samo lopate napraviti, ne možemo mi napraviti pikeksa. Pa šta ćemo, bro? Pa ne znamo, ćeš još da tražimo, hajde da vidimo koliko ćemo, ne, ćemo imati bar za jednu. Tak. Slušaj, znaš šta ćemo, ovo ćemo, sad ćemo da napravimo nešto od ovo dvoja, razumiješ? Možda da prvo napravimo za lopate, a? Nemoj za lopat, koliko ti imaš tačno komada? Ja imam 22 komada. Aj, pa možemo napraviti onda bar jedan ovaj hemer. Pa ajde, pa ajde, buraz moj. Stavim nek se peče konjno i jedan majmuška. Pa gdje da stavim majmune, jedan se zauzim. Aha, izvini, evo. Pa nisam za ovu put. Evo ga, izvini, bolom, izvini, nemoj se ljut, majmune onaj jedan. Nemoj me nervirati. Vidimo da li čuj, nemoj nervirati. Gdje sad došlo, gdje sad došlo, budalo, vrat se do... Što podrlo konj, konj, šta će ti vam ja stikova, 60 stikova imaš. Ne kažeš, baci. Pa što ne pitaš, majmune, evo ti pola. Evo ti pola, drži. Impe, al... Impe? Šta je? Jel tebi nešto čudno ovdje gore na kući? Ljudi! Ima vid stvar. Šta je ovo? Impe! Sada napravio sam 4 pikeksa. Impe! Šta je? Pa šta je ovo? Vidi! Vidi! Ima vidi ovo stvar. Kako su ovo blokovi ljudi? Šta je ba ovo? Pusti! Bež! Ne diraj! Ne diraj konj, jedna dođe vama. Impe, vidi ovo! Vidi, šta vidi? Dobio sam ovaj blo... A? What the fuck, ja ne mogu da vjerim. Šta se nije ljudi moji ovdje dešava, ne veze, ja se istekao. Ja imam 4 pikeksa, šta dobro stavio sve u jedno, ja tebe sad pa nabijem. Pa kakve veze ima majmune ona jedan? Kakve veze ima, ovako bi se do sad ispeklo, ovako joj, bi se... Joj, ali go ono može pričati i izmišljati, ajde budaletno jedna, hoće li to više? Evo imam 8 komada, da im koliko ću još da imam, ajde molim te, 1, 2, ok, imam 6 pikeksova, znači palim još 3. Još 3, pa bit će, to je to. 2, imam još jedan. Do, to, Roki, ajde ovdje imaš jedan. Evo i ovdje jedan, to je, dovoljno je, ajde da vidimo. Ljudi moji, trenutak istini. Trenutak istini. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 komada. Joj, pa puno treba materijala da napravimo ovu bovno pikeksa. Impe, aha, evo ga, 9. Dijamanata bi trebalo. A? Koliko dijamanata bi trebalo? Oj, šuti, znači za dijamante mi ništa ne govor, dođe ovam. Ne dirajte, 9 komada, joj. Šuti, budaleto, jedna, to, znaš kaj bi to uradili, to, mislim, to, zato bi nam trebala godina. Ovaj video bi trebalo jedno sat vremena, ajmo. Ovo. Ovo, ali brzo iskopa, čovječ. Baš brzo iskopa, baš brzo iskopa. Gdje ti kopaj tu dole? Opa. Ooooo, stavlj ovako, ajde, dođi. Vrat se gore, vrat se gore, kad te kažem. Kak da se vratim je, aj. Pa imaš, ja ne mogu da vjerujem, pa zar nemaš, zar nemaš blokova da kopaš? Pa imam, ali mrsko mi nešto, mrsko, draži mi ovako, ajde, šta je sad? Dobro, vidi ovako, hoću da, sad evo napravimo dva mjesta, ja ću kopat sa stonom, ti kopaj sa tim ironom, znaš. Dobro. I da vidimo ko će prije doći dole do bedroka. Ajde, može, na 3, 4, ajde, vidi koliko zauzmaš, ajde. 3, 4, sad, ajde. Prije skrenu. A dobro, prije sam skrenuo, ali ja sad prije dol si. E, alo, nije fair, imam zemlje. Impe. Boli me briga, ja nemam zemlje. Impe, imam zemlje, buraz. Pa ne zanimaš me baš, one, boli me. Alo, tu sam, burazer. Aj, kopaj, imam, postavljaj te baklje, postavljaj baklje. Postavljam, ali ne mogu stići, stani, ja i baklje postavljam. Ja mislim, realno, da bi ja pobjedio, Impe. Šta ba ti pobjedeš, šta ba? Evo ga, evo ga. Ti bi pobjedeo konjno kad imaš brže to. To je to, laganini, pa jao Impe. Voda, pa ne može. Oj, ovdje mrak. Ugušćemo se mi. Ugušćemo se mi. Oj, sad tek ništa ne vidim. Ljudi moji, računajte da sam ja pobjedio, nema potrebe više da kopamo. Ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom videu. Ukoliko jeste, ostavite taj like, posjetite brate Impeta i to je to. Veliki pozdrav, šanta, vidimo se, čujemo uskoro. Boj.